ponesi baterije. Baterije ponesi. Ponesi baterije. U futroli! Pa tu je od mikrofona! Tu. Oh,
da prođe ili da rizikuješ ovako. Rizikovat ti je vratno izgubio uđe. Pa šta ove dve ne može da rade? Ha? Ma oni ne može da da zostavi. Ova može da izgustavi. Tako da sad igraju tako sad. To nije isto. Pa ne, ono ko požuje. Ovo je to, ovo je tamo. Iza stuba, ajde, da mogu tu da... Thank you.
jedan četiri snedac Vukić Marija. Thank you.
Angela Miller.